Ali vi vrlo dobro znate kada se skida jedan režim ili kada se obara, da kao na autopsiji, dakle, tek kad ga otvorimo, znamo sve njegove organe, znamo sve njegove sastave. Mi vidimo žandarmeriju, mi vidimo ove uniformisane pripadnike ove snaga bezbednosti, ali mi ne znamo ko je sve iza njih. Govorili ste o Hrkalovićku, govorili ste o mafiji, govorili ste o navijačima, govorili ste o tom, to je paramilitarnim organizacijama kojima on raspolaže. Dakle, da li je to samo fama da se ljudi uplaše ili oni zaista postoji, kako njih neutralisati? Pa njih će da neutrališe narod. Ne mogu oni na masu naroda ništa. Oni mogu sad u ovoj situaciji da kukavički rade to što rade i da se prebijaju ljudi na način koji se prebijaju, ali kada oslobođenje i kada narod poželi slobodu na način da je to masovno i da je to u celoj Srbiji, nema toga. Nema toga. Tu, na kraju krajeva, sistem njegov je pred raspadom. Imam informacije i znam mnogo, mnogo nezadovoljnih ljudi unutar njegovog sistema. I on ne zna ko će mu sve okrenuti leđa. I on stalno upozorava to, eto, sad najavljuje ponovo neke svoje čistke i tako dalje, i tako dalje. On je dosadio i dojadio i svojim ljudima. Na kraju krajeva, u tom sistemu nisu svi lopovi i kriminalci. To je jedan deo. Ostali su tu da bi preživeli ili su fizički maltretirani. Ja ne znam da znate, oni maltretiraju fizički svoje članove. Zelja i ekipa šamara članove SNS-a. Ja ih ne žalim zbog toga, jer oni su izabrali da budu to. Ali oni bukvalno fizički maltretiraju svoje članove. I danas je u ovoj zemlji teže biti naprednjak. Jer možeš dobiješ batine i možeš da nemaš ništa. I on vlada tako što njih drži u toj neizvesnosti da veče to, vi znate, 250.000 ugovora na povremene i tako dalje. I da svaki taj mora u svakom procesu donosi kapilarne glasove, da radi, da trči. Stalno mu kažu, evo, sledeći put ćeš dobiti ugovor za stalno i stalno ih laže i stalno ih laže. Ali to nisu neki drugi ljudi, to je isto naš narod. I mi ne možemo bez njih da skinemo njega. Pojavili su se dokazi da ne maltretira samo svoje ljude, već maltretira i svoje koalicione partnere. Da li imate informacije da li će SPS posle koliko godina na vlasti ipak sada postati opozicija? I kakva je sudbina SPS-a? Ako bi žalio za komunistima, onda ne bi bio autentičan. Ne žalim ja komuniste, ali neće on smeti SPS da ostavi zbog Rusa. Van. Ima dva faktora. Jedan možda važniji, to su predsjednički izbori. On ne može da dobije predsjedničke izbore u prvom krugu, a on može samo da ih dobije u prvom krugu i u drugom ih nikad ne bi dobio, ako nema SPS. Jer ako bi Ivica Dačić išao kao, ako ga umeđu vremena ne uhapsi, a pošto neće da ga hapsi, ako bi išao kao kandidat, on bi sigurno 400-500.000 glasova mogao da dobije. To bi skinuo njemu. Tako da će on iz praktičnih razloga zadržati SPS. Ima i taj deo oko Rusije. I, s druge strane, on pokušava sada da obori cenu SPS-u, da ih maksimalno maltretira, ponižava, ali on to radi 8 godina. Zašto SPS to trpi? Pa, materijalni interesi. To je komunistička organizacija koja je tako navikla da svaku vlast koristi za svoje kombinacije. Oni na taj način drže ljude u tom sistemu. Naravno da su oni mogli milion puta do sada, da su imali razloga da napuste tu koaliciju, da izađu i tako dalje. Ima i treća opcija, da se SPS gurne i da glume opoziciju. Mm-hmm. I da oni budu to, eto, kao proruska, prava opozicija i da ima. I ta varijanta postoji. Znači, ja lično mislim da će SPS biti u vlasti, bez obzira na sve ovo što se događa. A stepen poniženja koji može Ivica Dačić da trpi i članovi SPS-a je takav da ja mislim da nema, da tu ne postoji prag u stvari.